Jako je veliko priznanje i zaista mi jako znači da se sam moj put i rad ovih godina isplatio. Jako znači, jako je velika potpora i podrška svima nama da nastavimo da radimo tako što smo i do sada. Upisat ću gimnaziju matematički smer, a za dalje... Znači, u principu neka kruna možda se dosmih školovanja i normalno da mi mnogo znači. To je ono čemu sam stremio u principu i drago mi je što je ja otvira to odlučio da nas imestuje i da mi na neki način pruži podršku. Sve četiri godine sam se učio iz matematike i to je verovatno moj omiljeni predmet, ali izdvojio bih i takmičenje iz fizike i iz francuskog, gde sam stizao nagrada republičkom nivou. Mislim ću veliko tehnički fakultet u Beogradu.